gledalci, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Pratite emisiju uz jutarnju kafu kao i svakog jutra, tačnije radnim danima od 10 do podneva i danas trajemo. Ja sam Tamara Stojmirova i sa velikim zadovoljstvom ću vas voditi kroz ovo naše današnje druženje. Nazvat ćemo ga tako, mada može se reći da će ovo biti i tekako poučeni razgovori, naročito po one koji možda ne znaju da se snađu u ovim nekim teškim vremenima. Pa tu smo da damo neke predloge i da ukažemo na pojedine greške koje pa možda više i ne treba da se praštaju, evo ja ću tako reći. Naš broj telefona na koji nam se možete javiti i postaviti pitanje mojim gostima je 011-265-0485 i taj broj ćete uskoro videti na vašim malim ekranima. Odmah na početku ću vam predstaviti mog prvog gosta za danas. U pitanju je gospodin Mile Delić, on je zamenik predsjednika sindikata vojnih penzionera. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro, hvala na pozivu, hvala na prijemu, zadovoljstvo je moje. Dugo se nismo videli, gospodine Deliću. Pa, prošlo je. Obzirom na ove aktivnosti koje su vrlo intenzivne, može se reći dugo, mada u nekim normalnim okolnostima to ne bi bio tako dug period, a i problematika je takva da možda to i nije tako dugo. Vredi o tome, mora se o tome razgovarati. Da pokušamo nešto da ispravimo, da popravimo, da promenimo pre svega. Je li to vaš glavni cilj, obzirom na to da ste veoma aktivni u kampanji, da pokušate nešto da promenite i ispravite tuđe greške? Ja sam rekla u naivne, znači ste čuli, koje više ne treba praštati. Sada je došlo možda vreme da pojedine greške dođu na naplatu, je to uslovno rečeno. Možda grubo zvuči, ali... Ne zvuči uopšte grubo. To je, da kažem, u politici normalno. Da se svaka greška na izborima plati. Isto tako, svaka dobra stvar na izborima bude nagrađena. Ovi izbori će pokazati da li je ova sva energija koju, uslovno rečeno, opozicija, je li ovo je jedna koalicija koja je sastavljena za same izbore. Da li je u pravu? Ako bude u pravu, nešto će se promeniti. Bar smo svi toga stava, počevši od prvog čoveka oko koga je koalicija se okupila, oko Dragana Đilasa. I ako uspemo, svi smo za to da menjamo mnoge stvari, a lično ja sam zainteresovan da se počne promene u vezi sa ugroženošću penzionera, možemo to slobodno tako reći. Smatram da ova vlast je veoma, veoma nehumana prema penzionerima, jer to jedini je to društveni sloj, jedina društvena grupa koja nema ama baš nikakvu zaštitu. Osnovni zaštitnik interesa penzionera bi trebao biti fond penzijskog i invalidskog osiguranja, ali očito da je on u službi izvršne vlasti, podržavljen je i zato moramo i zato da se borimo da taj fond vratimo zaposlenima, penzionerima i delimično naravno i državi, ali da se zna kako je on vraćen državi, jer je država garant tih davanja, pošto su nekadašnji zaposleni, kao što sam i ja, mi smo naše pare dali fondu, a fond ih je valjda čuvao u Narodnoj banci, trebalo bi da je tako. Da li je tako? To će biti vrlo, vrlo teško istražiti, ali nećemo odustati, jer nemamo pravo na to. I pored toga, penzioneri nemaju šta da izgube. Gospodine Deliću, predstavljaju penzionere, tačnije time možda hoće da ih uteše. Neki čak i uspevaju da uteše pričom, vi ste heroji, vi ste se odrekli vaše imovine. Oni ne kažu to tako, oni to kažu malo drugačije, ali penzija je zapravo imovina zarad nekih budućih generacija. Vi ste se žrtvovali za državu. I sada, da kažem, te ljudi starog kova, možda im to i zvuči nekako da treba da budu ponosni. Međutim, oni ne shvataju da ne treba da budu ponosni, već razočarani su opljačkani. Nije isto odreći se nečega i kada vam neko samo uzme. Vi ste me lepo podsjetili, hvala. Čim je počeo da se primenjuje zakon, naš vajni ministar financija
je odmah rekao da to penzioneri ulažu u svoju budućnost. Ja ne budi len, odmah sednem, presavijem papir i napišem: gospodine ministre, koja crna svetla budućnost i koje crno ulaganje? Investicija je smislena, svesna aktivnost, planska, da se posle nekog vremena računa na razvoj, na profit, ne znam već kako to sve ide, akcije, dividende, pa da ja imam neku korist. Ne, ja treba da dam ministru financija moje pare pa da on investira gde on hoće. E pa ne može. Jel' i tu niste dobili odgovor, pošto znam da ste pisali i predsjedniku države, ali tako i tu niste? 12 puta. 12 puta. I nijednom niste dobili odgovor. Još uvek stoji, pardon, molba za razgovor kod njega. Sam ga lepo zamolio da me dok je bio predsjednik vlade. Dobro. A i kod nove predsjednice vlade, mada kažu da se ne kaže tako, ali eto. Isto stoji molba, ovaj put je u ime našeg udruženja, udruženja sindikata penzionisanih vojnih lica, molba za prijem, da mi kažemo našu stranu, da nas neko čuje. Ne. Išli smo mi redom od fonda PIO, bili smo nekoliko puta na otvorenim vratima, takozvanim, kod direktorke fonda PIO, pa smo išli u Ministarstvo za rad. Nije hteo ministar da nas primi, nego nas prebacio kod državnog sekretara. Državni sekretar i pomoćnik ministra za penzije su bili prisutni na sastanku i oni su nam tako, pa skoro arogantno, rekli: mi smo ovako odlučili, a vi ako se ne slažete, imate sud. Vraćam se opet na ono da je ova vlast veoma nehumana prema penzionerima. Jer to je prosto ulazak u posjed imovine. U našem ustavu, a inače je svjetska norma da ni jedno pravo stečeno po nekom zakonu ne može se izgubiti, odnosno ne može biti umanjeno ili oduzeto bilo kojim drugim zakonom. To je upravo to učinjeno. Upravo je to učinjeno i to na jedan veoma perfidan način. Znači, prvi član tog zakona kaže da je zakon privremen, a posljednji član, šesti, govori da je obračun po tom zakonu konačan. Znači, mogu da ga drže dokad hoće. To je problem. Ali hajde malo da onda razjasnimo situaciju. S jedne strane imamo penzionere poput vas, poput vaših, eto ja ću ih nazvati kolegama, mislim da neću pogrešiti, koji su također bili gosti u mojim emisijama upravo iz sindikata vojnih penzionera. A sa druge strane imamo penzionere koji idu na ekskurzije, koje su tako rečeno besplatne, naravno nisu besplatne, plaćene su njihovim novcem. I sada na neki način tu se stvara već neka podela među penzionerima. Je li to bio možda glavni cilj? Napraviti podelu među penzionerima? Cilj je, od kad ja pamtim ovu vlast, od prvih njenih poteza, podeliti. A inače, ti ljudi koji sad vrše vlast i koji su glavni u državi, oni su uvek huškali nekoga na nekoga. Zavadi pa vladaju vas da pije. Prvo su huškali Srbe na Hrvate, pa su onda huškali Srbe na muslimane, pa su onda huškali Srbe na Srbe. Sad je glavno huškanje zaposlenih na penzionere i penzionera međusobno. Ispade na kraju da su ti penzioneri sa višim penzijama, odnosno penzijama iznad 25.000, to nezasluženo stekli i da to treba njima uzeti, kao da će ovima sa manjim penzijama nešto biti dato. Ne, jednako je uzeto kroz jedan tihi talas, kad je ukinut stav B člana 80 zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, koji je regulisao da se svakog aprila i oktobra, odnosno dva puta godišnje, da se penzije svima usklade sa porastom troškova života, potrošačke korpe, rastom BDP-a i tako dalje. Taj član je ukinut.
To je 1,5%, znači ajde da sabiramo na, kao proste brojeve, to je 3% godišnje. Za 3 godine to je 9%, međutim, ne, prevara je. Procenti se drugačije sabiraju, pa ide procenat na procenat, tako da, ja sam računao, u aprilu mesecu, ako ne bude povećanje, kao što neće biti, jeli, svi penzioneri su oštećeni za, nećete verovati, 12,6% svoje penzije. Što nije zanemarljivo, najmanje. Pa prvo, izbili su im iz misli, iz radovanja, jedan lep osjećaj da je povećanje penzije. To je nešto tako lepo, ljudi se obraduju. Kako ne, naravno. Pa ode deka penzioner, kupi baki ružu, a unuku čokoladu. To je velika stvar za jedan emotivni život, za zadovoljstvo u društvu. To njih to ne zanima. Pa očito. Očito njih ne zanima taj emotivni život. Samo ovo što ima veze s parama. Ali, ja ajde, njih gledam ovako kao narcisoidne Sizife. Samo bi se gledali na ekranima, a sve što urade im je kontraproduktivno. Pa bilo bi bolje da shvate Sizifa i da polako onaj kamen više počnu spuštati, da ga spuste pod brdo i ostave. I da odu. Jer ako krene, ako padnu, pa kamen krene sam, teško, zna se šta će biti. Tad ćemo imati velike probleme. Ima nekog na telefonskoj vezi. Dobro. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Halo, dobro jutro. Jel imamo nekoga na telefonskoj vezi? Nema. Da, budite strpljivi, to nekako uvek kažem, dakle 011-265-0485 je naš broj telefona. Sada recite mi, gospodine Deliću, obzirom na to da su se često gledalci javljali i pitali, neki nisu upućeni prosto jer zaista ne postoji televizija ili neki mediji na koji možemo čuti da su penzioneri uopšte oštećeni, za početak to. A onda pričamo o tome na koji način oni mogu da nadoknade tu štetu koja im je naneta. Šta treba da rade? Naše udruženje je održalo nekoliko tribina sa penzionerima na koje smo pozvali i advokate koji su zainteresovani za tu problematiku. Dobro. I šta je jedan od boljih zaključaka koji sam ja upamtio, baš mi je ono prirasto da kažem, kaže ovako, dragi moji penzioneri, jedan advokat nam je rekao, vama su ostale dve stvari, sudovi i ulica. Jer ako izađete na ulicu, znate, primetit će vas i Evropa. I Evropa će izvršiti pritisak na vlast da vam to reši. A drugo, ako vas bude mnogo na sudu, onda će, kad se bude razmatralo ova, je poglavlje 23 bijaše, te pravne tako strane, je. Sudstvo i tužilaštvo i to, onda će se vidjeti pa će reći, a pa vi imate mnogo toga, ne može, rešite vi te sudske slučajeve. Tako da smo mi preduzali ovu kampanju koju jeste i vi pomenuli. I još uvijek mislim, to smo pričali pre početka emisije. Da. Stavljamo tačku na pljačku. Tako je. U sklopu te kampanje mi pozivamo penzionere da pišu zahtev fondu PIO da bi dobili uverenje od fonda PIO koje im je sljedujuća penzija, koje je isplaćena penzija i razlika. To će, nadamo se, u buduće biti dokaz na sudu da ipak fond PIO, odnosno država, da duguje tom penzioneru, makar će biti neka inicijacija, indicija da postoji razlika u pripadajućoj imovini i isplaćenoj imovini. Ako se ne varam, oni sada daju neke potvrde, je li tako? Postoji neka razlika, to je samo pravnik ume da objasni, između uverenja i potvrde. Dobro. Mada, ako piše
da vam sleduje toliko, a nije vam dato. Može gore da piše da li uverenje, da li potvrda, sve jedno je. Da, da, jasno. Ajde vidimo ko nam se javi, da li ste ovog puta bili strpljiviji. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Poštovanje koje se nam. Poštovanje vama, ja sam se predstavila u Rezi. Dobro. Ali ne bojim se ni ovako, Zagorka, se zovem, penzioner sam. Izvolite, Zagorka. I prvo, gospodine, kazao Ustav. Pa da predsjednik poštuje Ustav, ne bi potpisao Briselski sporazum. I ne znam zašto postoji Ustavni sud kada ne reaguje na ovo nezakonito otimanje penzija. I postavili bi pitanje kako izbore je nemoguće dobiti s obzirom da oni od nas otimaju penzije, a za siguran glas daju poklone. Pakete i pakete dobijaju ljudi da bi dobili siguran glas, a nama penzionerima otimaju. I ne slažem se s tim, oni su uspjeli da podele penzionerima, kad su uspjeli advokate da podele, onda su došli i do nas, pa kad stojim u redu, jedni su za, jedni su protiv, oni koji su normalni, oni su protiv otimanja para, ovi drugi su za da pomognu državi, a što ne pomogne državnici, ti koji putuju po svetu i arse novac od penzionera i radnika. Hvala vam i sve najbolje. Hvala vama što ste se javili. Evo, gledateljka je potvrdila sve ono što smo vi ovdje izneli. Je li imate odgovor na pitanje? Pa, ne znam ni da li je bilo neko pitanje, ali u sklopu toga, da kažem, podatak je od petka. Od petka, to mi u udruženju se obaveštavamo i postoji za svako pitanje zadužen čovjek koji obrađuje. U petak je bilo 376 pojedinačnih ustavnih žalbi. Što od penzionera, znači od fizičkih lica, da tako kažem, što od udruženja raznih. Upravo na ovo umanjenje penzija. Znači, neko je išao preko upravnog suda, neko je išao preko parničnog suda i tako dalje. Uglavnom, 376 ustavnih žalbi na koje Ustavni sud mora da donese odluku. Ustavni sud tu manevriše. Da ne kažem da nešto drugo. Muva. Nije lepo, ali tako moram. Tako sam najbliži narodu. Jeste, pravo ste. Te ustavne žalbe se vode od 2015. godine. Ima ih čak i iz 14. godine, ali prošle godine Ustavni sud je sve te žalbe sakupio i presignirao pod jedan broj iz 2017. godine. Tako da to prikaže kao nije to odavno. I koliko sam ja upućen ovako, oni se uveliko vade na to da ne postoji rok Ustavnom sudu, nije propisan rok da odgovori. Pa oni mogu da uzmu neki opšti rok, a taj opšti rok se smatra 2 godine. A vreme prolazi, penzioneri i dalje ostaju bez penzija, što je od Ustavnog suda. Ustavni sud je po našem Ustavu 4. stup vlasti. Oni mogu da obore svaki zakon i svaku presudu. Bilo kog suda. Znači, mogu da vrate, da sve. Za vojne penzionere, Ustavni sud je to uradio 2 puta. Dobro. 2 puta. Dvojica vojnih penzionera koji su tražili, što im se nezakonito ne obračunava izvesno povećanje penzija. I pošto je navedeno tako, znači tu je narušeno ljudsko pravo, ta 2 slučaja se reflektuju na sve vojne penzionere i svi imaju pravo. Međutim, sudovi neće da uvaže tu odluku Ustavnog suda i zanemaruju je jednostavno. Najcrnja stvar koja se dogodila prošle godine, to sam čuo od advokata sa kojim inače udruženje intenzivno sarađuje, u sudnici Osnovnog suda, sutkinja, kaže ovako. Vojni penzioneri su izgubili to pravo zato jer je prestao da važi zakon po kome su oni ostvarili to pravo.
Šta to znači? To znači da ta sutkinja ili je zlonamerna, ili bi trebalo da se vrati na prvu godinu pravnog fakulteta. To student prava prve godine ne bi tako nešto rekao, da pravo se gubi ako prestaje da važi zakon. Jasno. To je i sad vidite, ako ta sutkinja ode, a ima sve šanse, da ode u viši sud pa bude odlučivala po žalbama bilo kog penzionera, ne vojnog, ne mora biti vojni, bilo kog penzionera, jasno taj je vrlo šta će biti. Je obrobostan. Da vidimo ko nam se javlja. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Poštovanje, ko je sa nama? Ovdje zovem iz Minkina. Dobro, Marko, izvolite. Marić. Izvinite, htio sam da pozdravim vas i dozitko voditeljku i gosta. I mogu Hvala. Reći da ova vlada sa Vučićem vode nas u propast. Jer Vučić je došao na vlast. On je išao sa Tomom Nikolićem, on je alfabetom koji je u... Prekinula se veza. Šteta. Da. Šteta, baš smo htjeli da čujemo šta je bilo, mada znamo svi šta je bilo i postaju ljudi lagano svesni svega što im se desilo. Jel mislite to, gospodine Deliću? Mislim da da. Mislim da da. Ljudi su ovako sad u jednoj muci, jer pokušava se opozicija predstaviti ova, da kažem, osnovna sredstva informisanja, pokušavaju provući svakoga kroz neko blato. Sve živo, niko ne valja ništa. Kao opozicija nam je grozna, a vlast nam je predivna i zato nam je ovako lepo. Da, prelepo, zaista. Pa da, prelepo. Ali evo, bili ste prisutni u hali sportova, Ranko Žeravica tačnije, je li tako, na Novom Jeste. Beogradu, gde je održan onako jedan lep skup na kom se pojavilo mnogo ljudi, gde je završnu reč ovako rekao gospodin Dragan Đilas, kandidat za gradonačelnika. Kakva je atmosfera, evo, sad, pred same izbore? Ostalo je još svega nekoliko dana. Osjeća li se možda ta neka mogućnost da dođe do promjena? To možete da imate iskustva, tako životnog, pa možete da negde ocenite. Osjeća se jedna lepa energija, ono, raspoloženje među narodom. Znate, narod, ti ljudi koji su tamo bili, sve manje vide da postoje neke razlike sad. Pada mi na pamet jedan detalj, ali onda će ispasti da se hvalim. Kažite. Jedan od velikana našeg glumišta, znate, kad on priđe jednom Miletu Deliću, odnosno meni, jel, da ne govorim o sebi u trećem licu, i kaže, bravo, divno ste govorili. Sad kad mi to kaže Tika Stanić, pa to je zaista, znači da su ti ljudi, svi koji smo u ovih koliko već mjesec dana stalno da. Radimo zajedno, aktiviramo se, da, znači da smo se zbližili i da želimo da privučemo i ostali narod, da se zbližimo oko jedne ideje. Znate, ne sjećam se sad jedne prilike, neko me je pitao, kaže, zašto ti radiš za Dragana Đilasa? Ma ne radim za Dragana Đilasa, ja radim za sebe. Za sebe, da se izborim za svoju penziju i da se izborim za to da ne može niko više nikad samovoljno da kaže ovo vas sleduje, ovo vas ne sleduje. Da sve mora ići kroz institucije. Da mora da se izglasa neka odluka. Ova odluka o ovom zakonu o umanjenju penzija jeste izglasana. Ali zašto? Zato jer u Skupštini imamo poslušnike, ne poslanike. Ono je za mene velika, velika sramota da poslanici glasaju na zvonce. Pa to, čak i kad je pogrešno. Pa znači da ne razmišljaju ić, što bi rekli moji drugari iz Niša. Imamo nekog na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro i vam. Izvalite. Slušam vrlo pametan razgovor i vrlo pametna diskusija. Cenim gospodina, ali molio bi da se sazna
priča se o penzionerima i tako dalje, sve mi je jasno. Da se vrate penzije unazad, da se isplate. Da se sve isplate ono što je oduzeto sa kamatom. Tako je. Eto, samo sa kamatom da se isplati, to tražite, gospodine, sa kamatom. Evo, ja toliko neću više da vas zadržavam. Znači, kamatu za sve ono što je oduzeto. Svima da se sa kamatom vrati. To, ja bi to kao kad uzmete kredit pa ima kamata. Te pare što nam je uzo, neka vrati sa kamatom. Hvala unapred. Hvala vam što ste se javili. Govorite sve vrijeme tako i tako je, jel da? Zato smo i krenuli, znači, sa ovim potvrdama, uverenjima, da ide preko suda. Jer sud kad vraća nešto, to ne može biti bez kamate. Znači, mogla bi sad vlada ili skupština ili neko da donese odluku, uredbu neku i da kažu, ajde sad ćemo početi da vraćamo penzionerima ono što smo im oduzeli ovim zakonom o umanjenju. Mogu, ali ne. Ako dođe na sud, sud kad presudi, onda ide sa kamatom. Jer svaka sudska presuda ide na odjeljenje za prinudnu naplatu Narodne banke, a to su ljudi koji znaju svoj posao, oni odmah obračunavaju kamatu u dan. U dan se kamata obračunava, to sigurno tako. Znači, s tim što ja sam na stanovištu, ko bude tužio, dobit će. Ko se ne bude angažovao na tome, male su šanse, jer ova vlast je dokazala da neće ništa dati, samo će uzimati. Pa penzioneri još uvijek imaju šansu u poređenju sa onima koji primaju plate, zar ne? Tu je situacija već malo drugačija. Vi ćete se još možda izboriti za svoje ukoliko budete uporni u tim nekim svojim zahtjevima. Da, da, da. Ja sam to uporedio i u jednom pismu koje sam pisao predsjedniku vlade. Plata. Plata je naknada za rad. Dobiva se na kraju obračunskog perioda ako poslodavac ima para i ako je pošten. S tim što on mora na tu platu da uplati i poreze i doprinose i tako dalje. Znači, to je potpuno odvojeno. A penzija, to je stečeno pravo, imovina kojom nema pravo niko da raspolaže nego penzioner lično. I to je stvar veoma jasna, da. Vi ste vidjeli da su proteste organizovali i radnici pošte, je li tako? Jeste. Nisam ja to ispratio do kraja, u detaljima. Možda su i izborili ono za što su se borili, ali simpatična jedna stvar mi se dogodila, odnosno pročitao sam to. Ne znam da li je tačno, liči mi više na šalu nego na zbilju, ali je poučno. Kaže da se u Bukureštu za vrijeme onih protesta Rumuna pojavio transparent koji je upućen vlast. Čula sam i ja to. Jeste? Jesam. Kaže, nismo vam mi Srbi, pa da ćutimo. Pa iskreno da vam kaže, možda i nije šala. Pa trebalo bi šala koju bi trebalo shvatiti ozbiljno. Jasno. Sintagma u Atini je malo, pa puna ljudi. Protest koji smo mi imali 1. novembra prošle godine, svi su cenili, svi su nas prebrojavali koliko ima na protestu i tako dalje. Niko, samo je televizija N1 to ozbiljno ispratila, a tu sam im našao primjedbu. Kako? Zato jer su pozvali čovjeka koji je nekad ranije učestvovao u organizovanju protesta, ali više ne dolazi na taj organizacioni odbor. Ne znam zašto. I ja sam im doslovce napisao zašto niste mene zvali. Ja sam vodio protest. Taj. Istog tog dana u Zagrebu, čini mi se na Markovom trgu, je bilo toliko penzionera da ih se nije moglo prebrojati. Gospođa koja je predsjednik sindikata penzionera u Hrvatskoj
kaže mi nećemo odustati, naprotiv, mi ćemo radikalizovati proteste. Gospodin koji je u Sarajevu predsjednik sindikata penzionera Federacije Bosne i Hercegovine, da ne pobrkam teritorijalno, isto, taj trg je bio prepun, ceni se da je bilo 30.000 penzionera. Ja se pitam, zašto su naši penzioneri ovako pasivni? Mi se ubijesmo, radili smo mjesec i po dana, dogovarali, pripremali transparente, sve, ma da to uspe, da bude, ono, dođe 3-4 hiljade ljudi, to je to. I još da nas saplete, umjesto da oslobodi trg Nikole Pašića, tamo ostane ogromna gomiletina od desetak kamiona peska, koji je ranije bio podloga za ono klizalište. Pa molim vas, zar to treba toliko vremena da se to skloni? Pa mora, znate i sami da to... U dan mora da se skloni ako postoji neka komunalna inspekcija ili nešto. Oni postoje, ali rade nešto drugo. Oni rade nešto drugo, da. Nažalost. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Znate šta, ja prvo nisam za Vučića i nikad glasao za njega nisam, ali ne znam šta je s ovim penzijama kojima nisu imali šta da uzmu. Znate li koliko i stalno se procentualno povećavaju te penzije i stalno je sve veća razlika između njih. Ne znam koji je raspon između najveće i najniže penzije. Znate li vi, gospodine? I imali šanse da se nekako linearno malo povećavaju te penzije, da nekako se malo smanji ta razlika. Ne znam koja je najmanja i najveća penzija, ali to mogu otprilike da kažem. Negde oko 11.000 je najmanja, to je ova za poljoprivrednike, i mislim da je najveća 132.000, ali to ne smemo tako posmatrati, to je pogrešno posmatranje, jer penzija nije rezultat nikakvog rada. Imamo invalidski penzije, nego... ili bolesni narod koji mora lekove da kupuje, ne može da nema novaca. Slažem se, gospođo, sa vama, trebalo bi pomoći najugroženije slojeve društva, najugroženije penzionere, ali to onda nije više penzija, to bi trebalo uvesti kao socijalno staranje, kao brigu za ljude i tako dalje. To bi trebalo država da napravi iz budžeta, a ne iz penzijskog fonda. Jer penzijski fond je jedna kasa i on treba da posluje na principu privrednog društva. Da dobiva prvo od svoje imovine deo zarade, deo profita. 26 banja je u Srbiji koje su makar delimično građene iz fonda PIO. I ja slažem sa gospođom da su penzije jako, jako male, ove najniže. I jako veliki broj, neprihvatljivo veliki broj je penzionera sa najnižim penzijama. A to je sve zbog toga što je i vlast u posljednjih, recimo, ajde da kažemo od demokratskih promjena. Uh-huh. Taj izraz mi se nimalo ne sviđa. Jer ali ga svi koristi, razumeju. Od demokratije, posle demokratskih promjena nema ništa. Uništili su sistem obračuna penzija. Uh-huh. Navodim konkretan primjer. Moj dobar drugar, koji je bio direktor jedne firme za proizvodnju nameštaja u Srbiji, a dve takve firme je bio direktor u Bosni i Hercegovini i jedne u Hrvatskoj. Čovjek je non stop imao visoku direktorsku platu, inženjer šumarstva, drvoprerada, vrhunski privrednik, stručnjak. Pretprošle godine, ili prošle godine, penzionisan i ima penziju 22.000. To je sramota. Tako obračunavati. Uništili su sve što se tiče minulog rada. To je zaboravljen izraz, a mi to starija generacija dosta dobro pamtimo. Minuli rad se mora vrednovati. Jer minuli rad nije ugrađen samo u moju penziju. On je ugrađen
i u ovo društvo. Hajde da se malo obratim onim mlađima, pa evo čak nekim ljudima koji su neka moja generacija i onim naravno malo starijim, koji kažu, dobro, penzioneri, oni se bore za to nešto svoje, to nas ne zanima, to nas ne dotiče i nije sa nama u vezi. Da. To zapravo nije tačno. Ima i tekako veze, jel tako? Nije, u pravu ste vi potpuno. Hajde da im malo pojasnimo kako taj položaj penzionera sutra može da utiče na njih. Ili već sada u ovom trenutku. Najgore je da se stvori jedno pogrešno mišljenje, jedna kolotečina, da ti penzioneri mogu biti skrajnuti, odbačeni, da ne mora se njima nikakva pažnja posvećivati. Ko vam je kriv što ste penzionisani, što više ne radite? Ali to nas sve čeka. Svako će u životu biti penzioner, to ne može da izbegne. Jedino, ja sam to rekao, svaki put se suzdržim, ali ne mogu, pokušavam da se suzdržim. Dobro. Samo smrt čoveka sprečava da ne bude penzioner, a to je grozno. Znači, taj status vam sleduje, ne morate polagati opšte za njega, ne morate ići u školu, ne morate, ali to vas sleduje. S tim što, ako budete bolji đak, bit će vam veća penzija. Ranije je bilo u zakonu, vidite, to je interesantno. Sad, šta me je iniciralo? Broj zaposlenih koji uplaćuju u penzijski fond, minimalac, bilo je oko 400.000. To su bile neke malverzacije sa onom minimalnom cenom rada tamo vamo i šta se događa? Odjednom ta cifra sa 400.000 porasla na 700 i nešto hiljada. Znači da je faktički ukupna suma koja ulazi u fond PIO je manja jer se povećao broj minimalnih uplata. Nešto tu nije u redu. Ja se sjećam, 90. godina, moji prijatelji su imali apoteku. I oni su, to 90. godine, vi se ne sjećate, ali... Pričali su. Kriza, snalaženje, opšte. I oni isto uplaćuju minimalac. Dođe inspekcija, imate apoteku, jeste. Apoteku treba da vodi diplomirani farmaceut, magistar farmacije, jeste. Jeste vi, to je. Pa ne možete sebi uplaćivati minimalac. Nego zakon je propisao sa visokom stručnom spremom, minimalan iznos za uplatu je taj i taj. Pa da taj sa visokom stručnom spremom ne može sutra biti socijalni slučaj. Odnosno da bude neko lice sa minimalac. Zašto da uplaćujete minimalac u fond kad ćete zahtevati da vam i penzija bude veća. E tu je, tu isto treba pogledati, a to se nadamo da ćemo učiniti kad dođe moment, kad budemo razmatrali zakone, kad budemo imali uticaj na i davali predloge na izmene tih zakona. Gospodine Delić, ja bih da se vratimo na priču o poslednjem protestu koji je bio održan na Trgu Nikole Pašića 22. ako se ne varam. U 12.05, vrlo simbolično, zato što je, kako ste mi rekli, već prošlo je svo vreme. Prošlo je, nema više 5 do 12. Prošlo je, svaki razuman rok je prošao i mi smo to organizovali tako da upozorimo. Ja sam to svojim rečima rekao, sve mogućeg od Srbije. Pokušavam biti malo šaljiv, šta ja znam. Mislim, a i sa njim ne mogu drugačije da komuniciram. Kad neće da mi odgovori ni na jedno od 12 pisama. Ni na kakav način, bilo je tu i šaljivih pisama i tako dalje. Prvo sa njim, znači sa predsjednikom države da kažemo... Možete li da učinite nešto, vi ste sad vrhovni, može da se taj zakon uponišti, da se ukine, bilo šta. I drugo, namera je bila da idemo pred Ustavni sud, išli smo i rekli smo im da ne zaslužuju svoja mesta,
osim one četvorice ljudina, ja im ne znam imena, mislim da je jedna, možda i dve dame među njima, svaka im čast, oni imaju srce i oni su lepo izdvojili svoje mišljenje, rekli mi se ne slažemo sa zaključkom Ustavnog suda po pitanju zakona o smanjenju penzija. Ali ove ostale, pošto je nedavno menjan i sastav Ustavnog suda, ove ostale smo lepo upozorili da to tako Ustavni sud ne može da radi. Bila je ideja da protestna kolona ide i do Radio Televizije Srbije, ali smo odustali, jer je za svaku odluku smo glasali na organizacionom odboru i ovako smo rekli, ako nas predsjednik shvati, on će reći Radio Televiziji Srbije da promeni svoj stav i da sljedeći put sa protesta izvesti ne koliko je bilo, nego šta je pisalo na transparentima. Šta je pisalo na transparentima. I da li je to opravdano? Pa je vas je shvatio predsjednik? Jeste bili na RTS-u posle tog protesta? Ne. Ne, oni sad, koliko vidim... Ma shvata on, gospodine Deliću, nije da ne shvata, nego neće. Da, on misli da je njemu sve dozvoljeno, to ste u pravu. To ste u pravu, samo ja čekam kada će da se pojavi ili na Pinku ili na Happy-u, pa će tamo da nam objašnjava neke stvari kao prošli put. Ono mi je ostalo kao kost u grlu ili u uvu, već zavisi. Kad kaže da formulu po kojoj je smanjena penzija razume on i 5-6 ljudi oko njega. Pa ja kažem ovako, predsjedniče, pa to je najobičniji procentni račun. To moja generacija učila u 7. razredu osnovne škole. Sad verovatno klinci uče i ranije. To je svima jasno. Samo što ste ga vi primenili na pokvaren način da penzionerima zamažete oči i ako formulu razumete vi i 5-6 ljudi, ja mislim da niko od tih 5-6 ljudi vam ne veruje u to vaše objašnjenje. Samo, možda čak ni on sam ne veruje u to što govori. Ali klima je glavom. Ali mora reći tako da bi određeni broj svojih podanika zadržao u tom položaju. Znači, slušaj šta će gazda reći pa ćeš dobro proći. Da, imamo nekome telefonske veze. Dobro jutro, poštovanje. Halo. Dobro jutro. Dobar dan. Halo. Dobar dan. Da. Halo? Izvolite. Izvolite, u programu ste. Htela sam jedno pitanje da uputim i da podržim ovu... Halo, jel me čujete? Čujemo vas. I da podržim ovu gospođu što je pre mene zvala u vezi povećanja penzije. Hoću da kažem ovom gospodinu, izvinite, ja imam 77 godina, bolesna sam, invalid, a teško govorim. Htela sam da kažem da jesu velike razlike u povećanju procentualno. I to je bilo u redu, to povećanje i taj zakon, kada smo mi iz fonda penzijskog povećavali penzije. A mi više ne povećavamo iz fonda, jel? Tako je. Nego čak sam čula u jednoj emisiji da 60% ide povećanja iz budžeta. Odakle više puni penzioner sa 100.000 penzije budžet od mene koja ima minimalnu penziju? Da bi on dobio 5% povećanja 5.000, a ja da dobijem 300-400 dinara. Izvinite, ponavljam, to je bilo u redu kada je fond postojao, a fond više ne postoji, a posle penzionisanja ni jedan penzioner više ne ulaže u penzijski fond, a on je razliku u penziji dobio. Kada je dobio penziju, već tada je postojala razlika jer je imao veću platu on, a neko je imao manju platu.
Tako da ja mislim, dok god penzijski fond se puni iz budžeta, odnosno povećanje iz budžeta, dotle nema niko pravo da dobije 5000, a neko da dobije 300 dinara. Izvinjavam se, ja sam jako bolesna žena i možda malo teško govorim, a mislim da ste me razumeli. Sve smo vas razumeli. Hvala vam puno. Hvala što ste se javili. Ja biste prokomentarisali, gospodine Deliću, neki stavovi ove gospođe, ove gledateljke, su sasvim u redu. Dobro. Međutim, ne narušavaju sistem rada fonda visoke penzije. Ovo ja sam malo pre rekao, mislim da ima, ali to je jedna, dve penzije tako visoke. To je jako mali procenat. Ovo preko 130.000. Ma da, pa da. 132.000 to je jedna jedinstvena, čini mi se tako, treba uzeti ovaj fond izdaje svakog mjeseca jedan časopis Glas osiguranika i oni veoma često daju te preglede statističke i tako dalje. Neprihvatljivo jeste da se penzijski fond puni iz budžeta, ali još neprihvatljivije je da nema odgovarajuće institucije koja će kontrolisati da li obveznici uplate doprinosa, znači privredna društva, a isto tako i javna preduzeća, javne ustanove, da kažem država. Jedno vrijeme je kolao glas da je grad Beograd najveći dužnik fonda PIO, odnosno filijale za Beograd, jel? Najveći dužnik. Tu treba neka finansijska policija, revizor, bilo ko, da natera i ove što ja ne volim taj izraz, ali što ih zovu najčešće tajkuni, znači ovi što drže velika privatna preduzeća, da to niko neće da objavi, niko neće da se javi po tom pitanju. Kad bi glavni od Srba rekao izađite sa tim podatkom, neko bi izašao sa tim podatkom i onda bismo znali pravi uzrok problema. A ne, sad mi se žalimo, odnosno mi, nego ovi naši, naša vlast se žali na to kako mora da gasi požar. Pa nemoj gasiti požar, zatvori slavinu da ne dotiče gorivo više. Vrlo je jednostavno. Pa to, da, fond penzijskog osiguranja zamislite kao jedan motor koji pokreće jedan kamion, avion, brod, bilo šta. Ako taj motor kašljuca, trokira, ovo ono, ajde zovite majstora, nek ga servisira i neka ga sredi, nek sredi dotok goriva, vazduha, ovo ono, pa onda vidite da li je taj motor dobar ili ćemo da nešto preduzmimo da ga menjamo. To sam već rekao, mislim, baš kod vas. U prethodnoj emisiji. Dobro, ne gledaju nas uvek isti gledaoci. Da, pa tako da valja ponoviti. Kaže, morat ćemo praviti novi fond. Ma od čega? Ako nemamo para da ovaj održavamo, a ovaj fond je bio dobar generacijama, građen decenijama, iz njega se uzimalo za Sava centar, za Kolubaru, za autoput, ma nema zašta nije. Svi, pa ajde neka vrate. Dajte, vratite to. Kažu, Sava centar treba da se renovira, ali nije poslovo uspješno i sad treba ga prodati. Prodati? Pa, je li to vaše da prodajete? Prodaji samo svoje. Ne može da se... A nijedan, nismo čuli da je i jedan direktor Sava centra smenjen zbog lošeg poslovanja. Ne samo Sava centra, nego bilo kog preduzeća. Dobro, ali o tome nekom drugom prilikom. Nekom drugom prilikom. Evo, ostalo mi još 2 minute, možda čak i nešto manje do kraja razgovora. Da mi vrlo konkretno odgovorite na pitanje da li su penzioneri živjeli bolje kada je Dragan Đilas bio gradonačelnik Beogradu? Jesu, živjeli su bolje i ako ništa drugo, osjećali su da postoji jedna briga za njih
jer su dobivali one 13. penziju, pa ona pomoć, tako dalje. Znači, ne samo, nego taj najsiromašniji, uslovno rečeno, sloj. Osjećali su da je to njihov gradonačelnik. I šta mene posebno dira, ja sam pročitao jedne prilike, čini mi se da je to bilo u Danasu, kad je Dragan Đilas kao gradonačelnik odgovorio gradonačelniku Brisela. Dobro. Jer mu je ovaj pisao pismo i zamera mu da je pogrešno rešio problem ovih kartonskih naselja, odnosno Roma. Dragan mu je lepo odgovorio: gospodine, kad moj budžet bude u proporciji sa brojem nezbrinutih, kao kod vas, ja ću da rešavam vrlo elegantno. Najveći budžet Brisla je veći od budžeta Srbije, a on je našao da Dragano Đilasu drži govor kako to treba, kako nije adekvatno rešio problem. Pa rešio sam ga onoliko koliko je bilo para. Ne mogu da im obezbedim ne znam šta, ali onoliko koliko se je moglo, urađeno je to na taj i taj način i šta sad da radimo. Gospodine Deliću, nisam Tika Arsić, ali ću vam reći da ste i danas jako lepo govorili. Hvala što ste bili moj gost. Meni je bitno da je domaćin, odnosno domaćica, u ovom slučaju, da je zadovoljna. Naravno. Da nisam bio naporan gost i da neće biti negativnih odjeka. Kao što vidite, gledalci su itekako zainteresovani bili za ovu temu, tako da ćemo se vidjeti u nekom narednom periodu. Hvala vam mnogo što ste bili moji gosti. Hvala vama. Poštovani gledalci, nastavljamo dalje sa našim programom. U narednih nekoliko minuta slede najvažnije vesti iz zemlje i svijeta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program naše Balkan televizije.